U Skoplju visoki predstavnik Sjedinjenih američkih država Hoyt Brian Lee je posle razgovora sa liderima albanskih partija posetu je nastavio sastancima sa vodećim makedonskim političarima, predsednikom Makedonije, novo izabranim predsednikom parlamenta i liderima dve najveće stranke VMRO, DPMN i SDSM. U Skoplju je Dejan Tasić. Dejane, šta je zaključeno i kakav bi mogao da bude rezultat njegove posete? Branko, ovde u Skoplju vrlo živa diplomatska aktivnost tokom celog dana. Američki diplomata Hoyt Lee imao je sastanak danas sa četvoricom makedonskih političara. On je prvo razgovarao sa makedonskim predsednikom Đorđem Ivanovim u Vili Vodno i predsednik Ivanov je nakon toga izdao saopštenje u kome stoji da prepreke za formiranje nove vlade jesu premostive i da u tome očekuje pomoć Sjedinjenih američkih država, ali takođe on traži da Zoran Zaev i parlamentarna većina garantuju da tiranska platforma neće biti osnov za rad nove vlade, nego da će to biti unitarnost države. Američki diplomata razgovarao i sa Zoranom Zaevim, koji je takođe posle sastanka izdao saopštenje u kome kaže da Sjedinjene američke države podržavaju formiranje nove vlade i izbor novog predsednika parlamenta i on od predsednika Ivanova traži da prestane sa pritiscima i ucenama i da prizna izbornu volju 800.000 građana. Američki diplomata razgovarao i sa predsednikom VMRO DPMNE i sa novoizabranim predsednikom parlamenta i predlažem da čujemo šta su posle ovih sastanaka rekli Džaferi i američki diplomata. Nego te prisustvo što je jednaš... Prisustvo američkog izaslanika je potvrda i podrška za izbor predsednika Sobranja i podrška za korake koje treba da preduzmemo da bi se vratila stabilnost u Sobranji i druge institucije. Kao predsednik Sobranja potrudit ću se da budem predsednik svim poslanicima bez obzira na njihovu političku ili etničku pripadnost i bez obzira na to da li su bili za ili protiv mog izbora. Problemi treba da se rešavaju u parlamentu. Ne vidimo razloge zašto se parlamentarnoj većini ne da prilika da proba da formira vladu. Dejane, kakva je situacija danas u Skoplju i da li se zna kada će biti nastavljena konstitutivna sednica parlamenta? Branko, ovde u Skoplju je mirno i grad je poluprazan jer je većina građana otišla zbog 1. maja van grada. Nema nikakvih problema. A kada je reč o konstitutivnoj sednici, nije jasno kada će ona biti zakazana i ko će je zakazati, pošto nije izvršen transfer funkcije predsednika Sobranja, ali će svakako to biti vrlo brzo i tome će doprineti boravak američkog diplomate koji je danas ovde u Skoplju završio sastanke. Studio. Hvala, Dejan Tasić javio se iz Skoplja. Pre 22 godine